Spoj istorije i pozorišne umetnosti i ovog leta među zidinama Pirotske tvrđave. Komad Hasanaginica, ansambl Narodnog pozorišta Pirot, igraće u naredna dva dana. Hasanaginica, evo, ispade najdugovečnija predstava Narodnog pozorišta Pirot. Napravljena 2019. ako se ne vara, evo već 2024. Znači, u ovoj godini jubileja, kada slavimo 80 godina pozorišta i 135 godina pozorišnog života, evo možemo priključiti još jedan jubilej, to je 5 godina igranja Hasanaginice. Da, mi nekako tu predstavu stvarno volimo i nekako ona zauzima posebno mesto u našim srcima od kako smo je prebacili u tvrđavu, ali izgleda ne samo u našim, nego i u srcima naše publike. Pored Piroćanaca, verujte mi da dolaze i zovu ljudi iz Niša i sa strane, dolaze, rezervišu karte, gledaju predstavu u tvrđavi, ambijentalno na Hasanaginica u našem izvođenju je, pa mislim, nema potrebe više da pričam, opet nešto drugo, opet nešto novo. Mi je igramo sada 5. i 6. jula u 21 čas. Karata, koliko znam, ima još vrlo malo. Moram da napomenem da je Hasanaginica besplatna predstava, to je poklon Narodnog pozorišta Pirot za kulturno leto Piroćancima, ali mora da se dođe u našu organizaciju i da se uzmu fizički karte, jer moramo kontrolisati broj publike. Glumci će i ovog leta govoriti poeziju na Gradskom trgu. Ove godine pridružit će im se i bibliotekari uz muzičku pratnju Bojane i Mimija. Veče poezije je 8. jula u 21 sat kod fontane na takozvanom Crvenom trgu. Krajem avgusta pozorište ponovo na Kaleu. U okviru festivala Pirotskog ćilima, Narodno pozorište Pirot, 26. i 27. avgusta organizuje predstavu, to jest monodramu Darovni ćilim Cvete Agnine u 21 čas u tvrđavi. Da vam kažem nešto, nemojte da bude kao prošle godine, nismo na vreme i nismo gledali, znači evo i sada imamo dva izvođenja, ja se nadam da ćemo mi opet dovesti tu predstavu, ali prosto preporučujem ljudima da dođu na vreme, da pogledaju, da obezbede karte i sve što treba za to. Ako mene lično pitate, smatram da Angelina, nekada Tošić, danas Lukić, naša Piroćanka, moja draga koleginica, zaslužuje da ima jednu takvu predstavu na repertuaru kulturnog leta, uopšte Narodnog pozorišta Pirot, i mi se nekako trudimo da tu predstavu koju smatramo negde popriličnim blagom čuvamo. Na istom mestu program pozorišta nastavlja se i početkom septembra. Hasanaginica će se ponovo igrati u istorijskom ambijentu srednjevekovnog Momčilovog grada 5. i 6. septembra u 20 sati, najavljuju iz pozorišta.